Dobro jutro, veliki poljubac mojim, moje armiji. Shvatite moj kanal kao jedan inspirativni kanal, pun ljubavi, tu na raspolaganju vama da vas podsjeti ko ste, šta ste i koliko vredite. Nikad vam neću reći da ste loši, da ste bezobrazni, da ste zli. Čak i mojim hejterima to neću reći. Šta su hejteri, nevažno. Neko ko, možda ko me ne, podržava, ko me osporava, ko me, ne znam, jednostavno ko ima neku negativnu emociju u vezi mene. Nikada vam neću reći da ste loši i da ste nešto negativno. Ne. Vi ste samo, delim vas u dve grupe, konektovani sa pravim svojim ja ili disconnected, znači da niste konektovani sa svojim pravim ja. I to je to. U duši uopšte niste loši. Ljudi pričaju o egu, bla, bla, bla. Ego je divna stvar. Ako znaš da ga konektuješ sa svojim pravim ja, zato ti treba ego. Zato što iako smo svi isti u smislu jedno smo, pazite o srce, jedno smo, dolazimo iz istog izvora, mi smo tako jako posebni, unikatni, individualni. Ti si ti, ali ja sam ja. I nemojte mešati to. Nemojte se uspoređivati sa drugim ljudima. Gubite svoju autentičnost. I nemojte se braniti kad to neki drugi ne vide. Važno je da vidite vi. Na ovom mom kanalu neću vam nikad reći da ste loši. Ovdje ste da se osjećate dobro, da podignemo vibraciju i čini mi se da sam u jednom od videa rekla, ali sad ne znam tačno, možda je to bilo na engleskom ili na holandskom, ali pošto je ovo na srpskom, jel? Reći ću i ovom prilikom. Ana Universe se ne takmiči ni sa kim na ovoj planeti. Samo je jedna Ana Glušica. Kao što je samo jedna vi, jedna Jelena, jedan Nikola itd. itd. Znači, pošto je ovo moj kanal, shvatite da je samo jedna Ana Universe i da, podsjećajući vas ko ste vi, svojom pričom, svojim primjerom, tehnikama, metodama koje sam naučila, svojom energijom podsjetim da vi ste kralj ili kraljica svog univerzuma. A to je ili Boris Universe, Nikola Universe, Jelena Universe, Aleksandra Universe, Marijana Universe, neka druga Ana Universe. Svi ste vi kraljevi, kraljice, bogovi svog univerzuma. Znate, kad prestanete, kad zaista spoznate ko ste i kad zaista spoznate koliko je univerzum bezgraničan, neće vam biti više i kakve u stvari moći imate u sebi, neće vam biti stalo. Niste na niskoj vibraciji da se stalno dokazujete. Niste na toj niskoj vibraciji da stalno morate da ponižavate nekoga, neku grupu, neke konkurente, bilo šta, da bi se vi kao bolje osjećali. To ste već prošli. Shvatate da svaka osoba može da vas nauči nešto.
nešto što želite, nešto što ne želite. Život ovaj u ovom telu, za sve nas sad u ovom obliku, je previše kratak da bi preživjeli sve živo. Učimo na primjerima drugih ljudi. To je prekrasno. Kada znate pravo ko ste i šta sve možete, i šta su ljudi, šta oni mogu, jer svi imaju istu, pa iste predispozicije, svi su isto moćni. Samo ih ja delim u dve grupe. Je ta svesna grupa koja je to osvestila na višoj razini svesti, možeš reći u vorteksu, konektovana sa pravim ja, ili niža grupa koja je diskonektovana. Ja ih ne delim na dobri ili loše. Svi ste vi dobri. Svi ste vi dobri. Ali ima jedna stvar. Tek kad još uvijek ne znate ko ste pravo, vama će se smetati mišljenje drugih ljudi. Konstruktivno ili negativno. Zašto? Zato što sve uzimate lično. Kako se drugi ljudi ponašaju ne govori ništa o vama, nego o njima iznutra. Projekcija njih ka vama. Međutim, morate osvijestiti da imate takvu vibraciju da takve ljude privlačite. Uvijek ste vi odgovorni šta u svom životu privlačite. Fokus je tu najvažniji. Zaista, gdje vam je fokus? Sva energija ide tamo. Shvatite li vi to ili ne? Ali za one koji zaista rade na sebi i žele da shvate, i shvataju da drugi ljudi nisu konkurencija, nisu oni koji njih sputavaju, da su drugi ljudi samo ko-kreatori, inspiratori, shvatit će da u svakom pojedincu možete naći nešto dobro i kad to uzmete dobro iz tog pojedinca, vama to dobro se uveličava. Jer univerzum ne zna za rečicu ne i kad god nešto ne želite, u stvari tamo vam je fokus i to će i da se manifestuje i kreira. Ok, imam jedan citat. Prvom ovom prilikom da kažem, svi koji pratite ovaj predivne ljude koji motivišu, inspirišu, sigurno ste primetili Marijanu May. Koliko sam razumela, ona je sada u Tajlandu. Ja sam joj otkucala poruku negde na njenom Facebook kanalu. Ja kad sam vidjela ženu i njen prekrasan, predivan glas, a njene tek oči, rekla sam da sam kao hipnoterapeut hipnotisanja na njenim očima. I ona se baš nasmela, a uspjela sam da hipnotišem hipnotizera. Žena, ta njena energija, to je tako prelepo. Meni se tako svidjela i sa takvim entuzijazmom je pratim. Tako je mirna, tako je down to earth, tako je prosvjetljena. Međutim, ja ne znam, ja kad vidim one na live, one njene oči prozirne, providne, ona je meni kao, ne znam, to je moje lično, mi lični doživljaj. Međutim, preko njenog Instagrama, otkrijem još jednu predivnu damu i sad ću da citiram nešto njeno. Žena se zove Ingrid Dinković, za mene još moram da je otkrijem, ali pazite šta je napisala. A Marijanu May znate, moj životni dizajn, čini mi se da je isto njen sajt. Evo ovako. Došla sam u fazu života kada ljude jednostavno bez suvišnih emocija i dodatnog razmišljanja delim u dve grupe. Oni koji unose mir u moj život i oni koji unose nemir. Za prve ću uvijek pronaći vremena, za druge više nikada. Ingrid Dinković.
Ljudi, ovo je tako fenomenalno, to je ovo što ja pričam. Ljudi, znači, koji unose mir i ljudi koji unose nemir. Samo neko koji je u vorteksu, samo neko koji je ljubav, on će vam doneti mir. Ostalo je sve disconnected, donet će vam nemir. E sad, da li je ta osoba loša? Nije, ona je samo tad diskonektovana. Jer vi možete, vidite, vi možete nekom uputiti savjet ili svoje viđenje. A ta osoba, ako nije spremna da nauči, ako nije spremna da shvati nešto može kao konstruktivnu kritiku, uopšte ne kao kritiku, kao to mi na holandskom kažemo unfilling, to se zove nešto ekstra bonus ili objašnjenje ili another point of view, znači druga perspektiva. Ako ta osoba to lično doživi kao napad na njeno znanje, napad na bilo šta, pa to sve govori o toj osobi. I ta osoba je diskonektovana, ne zna još uvek da se izbori. Ja volim ego, ljudi, pogrešno je to, ali da bi razumeli, eto, egom, ja to kažem diskonektovano, jer nama treba ego da mi budemo unikatni kakvi jesmo i kakvi smo došli ovdje, posebni, vrijedni. Znači, ako ta osoba nije spremna s vama, to je ono kao u sportu, ajde da se da izmenjujemo, kao u boksu, ne da se tučemo, nego znate ono kao u karateu, da sa ponosom pričamo o nekim stvarima. I ja ću vam uvek, naučila sam godinama da komuniciram sa ljudima, pohvaliti i reći poštujem vaše mišljenje, ali vidi kako ja mislim s ove strane. To ne znači da morate da razmišljate kao ja. Ja sam tu samo da vas inspirišem. Koliko je mene ljudi samo inspirisalo svojom percepcijom, možeš reći slobodno, možda kontrastnom, kako se to kaže, u nekom kontrastu ili negativnom. Ja sam to doživjela kao nešto pozitivno. Jer sam ja odlučila na što ću se fokusirati. Ispod jedne moje slike na Facebooku neko je dodao nešto jako vulgarno. Ja ne znam u kom sam video to rekla, ja mislim na holandskom. Kad je bilo bogojavljanje, ja sam napisala Bog se javio, imala sam sliku zatvorenih očiju i meni je jedan dotični lik napisao pip, te on u usta ili tako nešto. Ja kad sam to videla, ljudi, super vam je primjer kako na hiljadu načina možeš da reaguješ. Možeš se naljutiti, možeš ovo, možeš ono, možeš da se svađaš, da ga ubeđuješ. Ja sam samo rekla, ne znam više što sam napisala, tipa, evo sad ćeš vidjeti kako ćeš da popiješ jedan blok. Lepo blokiraš ljude koji ti ono jednostavno donose. Nije nemir, ali toliko je raje počelo da komentariše da sam se ja tako ismejala. I s nekim sam se ljudima toliko zbližila zbog toga. Znači, taj kontrast je doneo meni te ljude takav fun, takvu zabavu, da sam ja tom tipu zahvalna. Jer ja njega lično doživljavam. Ne, ne, ne možeš me uvrijediti. Shvatite da vi mene ne možete uvrijediti. Toliko sam radila na sebi. I to želim da prenesem vama, pričam iz iskustva. Da li se ja nekad iznerviram? Da. Da li izađem iz vorteksa? Da. Ali izbacim tu emociju. Tipa ako se naljutim, preživim tu emociju, ništa ne ostavljam u sebi. Ali da li to nekad iskažem na socijalnom mediji ili bilo šta? Ne. To prođe, jer opet ja gledam na sve vas kao predivne duše. Ako sve od svega, svačega mogu da učim i sve mi inspiriše. Znači, vaše ponašanje je nevažno, vaše mišljenje je nevažno, ali za moj taj krug mojih prijatelja je baš ovo
Brate, delim vas na dve grupe. Oni koji mi unose mir u moj život ili oni koji unose nemir. Ej, ostajem onda u vorteksu, ostajem na visokoj vibraciji. Ovi čak, to tako ide. Mislim, ona je napisala, Ingrid, za prve ću uvijek pronaći vremena, divno, za druge više nikada. Pazi, nikad nemojte reći nikad. Zato što se čuda dešavaju. Sad ću vam reći zašto. Kad ostanete u vorteksu, kako god se neka, to je teško, ali kako god se neka osoba ružno prema vama ponašala, upućivajući vama neke prebacivanja, negativnu energiju, nije važno. Ako vi to lično ne shvatite i ne doživite i ostanete ljubav, mislim, ne morate vi sad to da osobi to govoriti ljubav ili da trpite neke stvari, znači slobodno izbrišite, blokirajte, ali uputite toj osobi ljubav. Vidjet ćete da ako te osobe imaju zaista potencijala da, pa šta ako su jednom bili disconnected, oni mogu samo da vam daju ljubav tada. Ili će potpuno da nestanu iz vašeg života. Ali vi ostanite ljubav, vi ostanite dosledni. E, čitav video je bio inspirisan zbog moje predivne jedne drugarice koja je... ima dete i od familije, znači od muža, ja više ne znam ta svekrve kako se to zove, uglavnom njegova majka i njegova sestra su se nje odrekle. Nije jasno zašto. I to je naravno nju povredilo, zato što je ona to uzela lično. Ja znam da bi čovjek teo da zna razlog, zašto, kako, ali shvatite, vaša vibracija je odgovorna za sve i to je ok, vaš kontrast, ali vi ćete uvijek izaći kao pobjednik, ne kao žrtva. Ako shvatite citat od Karla Gustava Junga, ja nisam ono što mi se desilo ili što mi se dešava, ja sam ono što biram da budem. Možete se osjećati kao žrtva i pitati šta je sa mnom loše, zašto su se mene odrekle, bla bla bla, da li je nešto loše sa mnom? Ne. Ok, ako osjećate to vas je pogodilo, isplačite se, dignite se na emocionalnoj skali, znači morate doći do vere. A to je vera u sebe. I reći, pa čoveče, koje grupi, jel mi donose mir, nemir? Sad mi donose nemir. Ok, otišle su, ok, možda to ima svoj pozitivni strana. Nikad ne reci nikad, možda ćemo se ponovo, ok, ja znam u tim međuljudskim odnosima i dete i tu šta i kako, ali ostanite dostojanstveni, ostanite puni ljubavi, ostanite ljubav, ali verujte u sebe, nemojte gledati sebe kroz oči drugih, jer oni imaju totalno drugu percepciju o vama. Stavit će vas u grupe koje vi ne pripadate, oni će misliti da jeste u tim grupama. Doživjet će vašu ne konstruktivnu kritiku, nego samo vaše mišljenje kao napad na vas. Vi ne znate kako će oni reagovati, onda će vas se odreknuti i onda vi mislite nešto je loše u vama. Nemojte ljude lično doživljavati, niko toga nije vredan. Možda partnera, ali verujte mi, ni partner vam ne treba za taj alignment, za to jedinstvo sa samim sobom. Znači, najvažnija veza, odnos u vašem životu je vas i vašeg unutrašnjeg bića, vaše duše. Znači, delite ljude ne na dobre i loše, nemojte nikog mrzeti zbog sebe, jer tu emociju, znači, to vas uništava. Vi kao observator kreirate novu realnost. Delite ih samo šta mi donosi mir, šta mi donosi nemir. I okrenite se ljudima koji vam donose mir. Šta vas više briga, ko je šta, kako. I kad spoznate sebe, nećete biti u konkurenciji s nikim.
kim. Ni ovi što su vas napustili nisu ni bolji, ni, vi samo možete, kao što ja sama sebi jesam, nemam konkurencije, Ana Universe nema konkurencije. Ja samo mogu da se takmičim sa starom Anom. A vidjeli ste po mojim slikama, Ana je nekad smeđa, nekad je plava, nekad je šatirana, nemam pojma. Stalno volim da sam drugačija, najbolja verzija sebe. Hoću da budem najbolja verzija sebe, ali hoću svoj mir i ljubav. Znači, volim sebe. A kad volite sebe, volite i druge ljude. Znači, da li sam se ovaj, jesam. Ovaj video ćemo nazvati mišljenje i dela drugih ljudi. Jel, nisam znala neko ovaj, drugo ovaj, ime, baš onako se slaže. Tamo upućujem ovo još jednom mojoj dragoj prijateljici koja me je ovaj, kontaktirala. Nemoj ih lično doživljavati. Sve će doći na svoje mjesto, što je, ljudi kažu, suđeno, ali ti budi ljubav, oprosti zbog sebe i okreni se stvarima koje ti donese mir. Ta pitanja, zašto se te desilo, šta oni misle o meni, da li ljudi, možete biti najbolja verzija sebe, da ste savršeni. I opet će biti ljudi nezadovoljni sa vama, a to je zato zbog svog ličnog nezadovoljstva. Imate ljude koji su na engleskom zovu se uplifters, to su oni koji pravi lideri. Znate šta je pravi lider? Pravi lider je ne onaj kaže ja sam najbolji, ja sve znam. Pravi lider od drugih ljudi pravi lidere. I ko neka mudra sova stoji jako ponosno, ko svoje decu gleda i kaže yeah, vi ste svi za mene lideri, jako vas volim. I nemojte dopuštati da mišljenje drugih ljudi i dela drugih ljudi utiče na vaš unutrašnji mir. Ovo je najvažnija lekcija za sve nas, ne samo za mene, za sve nas. I to je samo stvar vežbanja. Tamo ste ono usavršili, bla bla, dođe neka osoba, ali idete, nema kraja tom radu. Nema ni jedne osobe koja je stalno u vorteksu, nije tako život dizajniran. Kaže Abraham Hicks, u vorteksu ste kad riknete, kad napravite transition, znači ne možete umreti, nego samo ste promijenili oblik, energiju, znači vi ste tad ne fizički, ali samo ste tad u vorteksu. Ovo naše ispadanje van vorteksa, preživljavanje tih emocija je tako dragoceno. Dragoceno se osjećati nekad negativno, jer tada tačno znate što ne želite i iz toga rađa se nova želja. Prema tome kontrasta će biti, ali pokušajte se opet vratiti sebi i kad napravite tu konekciju, vi ste na konju. Mislim, učimo ceo život, grešaka nema, ima samo, kako se to kaže, postponed success, odložen uspjeh. Tako i učim svoju decu. There is no failure, only postponed success. Znači, nema neuspeha, samo odložen uspjeh. Jer, šta je ono, rekla sam uvijek kroz videa, Michael Jordan, njega su pitali kako si uspeo i da budeš najbolji. On kaže, ne znam koliko 5000 puta sam promašio. Uspeo sam, jednostavno sam... bukvalno u žargonu, imao jaja da napravim greške, ali nisam odustajao. Eto, to je poruka. Manite se mišljenja drugih ljudi i verujte više u sebe. Delite ih samo na connected, disconnected, znači mir koji vam donosi ili nemir. Očistite sve da se super osjećate i uživajte. Ovo je vaš jedan život. Niko nije vredan da se vi nervirate. Veliki poljubac i gledamo se. Ćao!